program koji slijedi nije prikladan za mlađe od 18 godina. Čekaj, a što me lažeš? A ne lažem te, majke mi. Posrala te ptica? Da. Ama koja ptica sere toliko legendo? Gledaj na šta ličiš, bre! Albatros. Albatros! Albatros! Albatros, druže, ima raspon krila fazom 5 metara. Ama otkud Albatros u Novom Sadu? Jel ti mene zajebavaš, bre? A što mi ne veruješ, jebote? Zato što lažeš, bre! Sram te bilo, kakav... Gospođo, izvinite, molim vas. Šta biste rekli da se desilo ovom dečku pa ovako izgleda? Šta mislite, šta mu je bilo? Pa to je jasno. Posrao ga Albatros. Tako je, gospođo, Albatros, pa to mu ja govorim i ne verujem. Nevjerovatno, ovo je skrivena kamera, majke mi. Postavite kameru, reći, šta? priča? Aha, eno je, kamera, eno je! Pusti ruku, budalo, šta upireš prstom, dete, neko s telefonom, kakva skrivena kamera, jeba, što bi te lago? Zato što si patološki lažao, bre! Prošli put kad sam te pitao što si plako, rekao si mi da si raskinuo s onom kurvetinom. Pa jesam. Jesi? Jesam. Jesi? A što si onda doveo ovdje, Mihajlo? Što si ovdje doveo? Zorane, šta priča ovaj? Zorane! Zorane, 3 godine ste zajedno na misli da se zoveš Zorane? Slago si me za ime. Nisam. Zovem se Zoran Mihajlo III. A, dobro onda. Pa da. Jo, Bože, koliko je glupa! Koliko je glupa, ja ne verujem, joj, Bože! Svinjo muška. E, baš ti hvala. O tome ti pričam, bre, lažeš čim zineš, čoveče. Čim zineš. I ajde mene i kurve. A što majku staru lažeš, Zorane? Majku staru, sad ćemo i to da promenimo. Majku staru lažeš, bre. Šta radiš to, budala? Vraćam te na pravi put. Eto šta radim, ono što Ti me. davno treba da uradim. Čuti, Ti me tišina. vraćaš na pravi Tišina. put. Halo, dobar dan, gospođa Slavice. Papi je telefona. Znate ono jutros kad ste upali meni i Miki u sobu i pitali nas što su nam oči crvene, a mi vam rekli da smo gledali ptice koje ne polete. Alo, majmune, Pa ej! nismo gledali ptice koje ne polete, nego smo duvali travu. Duvali smo travu, jeste vaš sin je narkomančina i bode se u venu se bode, i u dupe se bode, homoseksualac je, homoseksualac je. Alo, mama! Rure si normalan! Pa kuć, pa što si rekao da sam peder, koji ti kurac jebote? A evo, izvini, zaneo sam se. Pa što si tvrdoglav tako više u pičku Zato materinu? što te nije poslao Albatros, bre! Albatrosi ne lete po Srbiji i po Novom Sadu, Albatrosi ne seru toliko i Albatrosi... Je to mene upravo pokenjala? Leteća krava. Jes? Zato ti tako izgledaš. Pa što mi odmah nisi rekao da je leteća krava, nego Albatros? Što me lažeš, bre? Ali bi mi verovo! Pa što me ti ne bi verovo? Što ti ne bi verovo, bre? Kevu si mi zvao, idiote! Šta se vama desilo? Posrao nas Albatros. Ama nemoj da lažeš više, čoveče. Kako te ne mrzi da lažeš, majke? Pa šta se desilo? Upali smo u živo blato.